Dobar dan. Gledate emisiju Naš gost, moje ime je Tamara Đurić. Ne mora se svet uvek osvajati samo vojnim veštinama i demonstracijom ekonomske i političke moći. Svet se može osvojiti kulturom, lepotom, kreativnošću, umetnošću i stvaralaštvom. Upravo ove teme su povod za intervju sa jednom izuzetnom umetnicom, mlađom generacijom srpskih slikarki, doktorkom ili doktorom umetnosti, Galom Čaki. Gala, dobar dan i hvala na vremenu koje ste odvojili za ovaj intervju. Evo, Gala, na početku samo priče mi moramo malo upoznati sa vašom biografijom, naše gledalce, pa ću ja pročitati da ste vi doktorski umetničke studije na Fakultetu likovnih umetnosti u Beogradu završili prošle godine, 2017. da ste od 2013. godine počeli svoje likovno stvaralaštvo da izlažete u zemlji i širom sveta. Zaista je fascinantan, ja ne bi imala sada vremena celu ovu emisiju da nabrajam, i neverovatan broj vaših izložbi, samostalnih i grupnih, projekata, bijenala, festivala, simpozijuma. Uprkos svemu ovom i vašim mladim godinama, vi ste odlučili da živite i stvarate u Srbiji, najčešće u Novom Sadu. Zašto ste to učinili kada mnogi mladi ljudi odlaze odavde? Zato što je za stvaralaštvo izuzetno važno da stvarate u domu gde su vam ljudi, gde su vam odnosi sa ljudima najbližim vrlo jaki, bar za moje stvaralaštvo, zato što je emocija ključna za moje stvaralaštvo. Vi to ne možete toliko da pronađete u inostranstvu, možete da doživite te ljude i da imate neki pojam o njihovoj poetici, kulturi, ali nije to na prava iskonska emocija kojom se ja vodim, koja je ključ mog stvaralaštva, oto da razlog da ja ostanem. A i vrlo je moguće izlagati i živeti u Srbiji. Tako da moj posao omogućava tu vrstu života da stvorim ovde i to stvoreno izložim negde u inostranstvu. Mi ćemo govoriti tokom emisije, na samom kraju ove emisije, o jednom simpozijumu koji vi prvi put organizujete u Srbiji. O tome ćete nam reći, ali kažite mi kako su i na koji način vaši radovi postali kolekcija Savremenog muzeja Al-Asmah, ako se tako zove, vi me korigujte ako nije, u Kataru. Mi znamo da zemlje Persijskog zaliva raspolažu sa ogromnom finansijskom moći. Dakle, oni su u prilici da jednostavno biraju najbolje od najboljeg. Kako je došlo do toga? Oni ulažu sad u kulturu i umetnost zato što oni nemaju toliko bogatu istoriju u kulturi i umetnosti i jednostavno takva im je politika da biraju najbolje, ne bili ostavili svoje publici upravo najbolje stvaralaštvo. Saradnja je se sasvim slučajno desila, videli su moj rad na internetu, to je odobrio ministar kulture, jedan od najvećih kolekcionara tamo, i oni su me pozvali da predstavljam Srbiju prvi put, tako da sam se predstavila i eto, ostavila trajno tamo da živim kroz moja dela. Vi ste, čini mi se, ovog meseca bili u Nemačkoj i tamo ste boravili kod jednog od najpoznatijih svetskih kolekcionara. Kažite nam nešto o iskustvu. Birkenstock je jedan od najmoćnijih ljudi na svetu i međutim on kao takav ima sluha za kulturu i umetnost. Čak smo i pričali, provodili sa njim 10 dana u njegovoj kući. Ima je sluha da stvori jedan mali deo grada koji zaposlije 300 ljudi da ne bi li se razvila u tom delu Bad Honef, to je zapadni deo Nemačke, da bi razvio opšte kulturu i pozivao strance. Tako da i moje dela su i tamo ostala kod jednog od najmoćnijih ljudi. To za mene veliko iskustvo, jer naučite kako da pričate s tim ljudima, da vidite da i oni imaju potrebe za lepim i za duhovnim, tako da je to velika stvar, zaista. Vi ste insistirali na svom formalnom obrazovanju, dakle, doktorstvo umetnosti, imali ste 2 mastera sa 10 u jednoj godini, to zaista niko pre vas nije uradio. Da li je neophodno za jednog umetnika, za stvaraoca, za likovnu umetnost konkretno, da li je neophodno formalno obrazovanje? Mislim da je neophodno u smislu obrazovanja i neke širine, a što se tiče samog slikarstva, vi možete da naučite te neke osnovne tehnike. Mislim da je to omogućeno bilo kom čoveku, međutim, ona posebna poetika, da ono što će vas izdvojiti od drugih ljudi mora da bude uhranjena od strane filozofije, književnosti, svega onog drugog života, ne bi li to bilo bogato na kraju. Zato mislim da je važno da se obrazujemo u svakom vidu bilo kog dela života, ne bi li to ono što predstavljam bilo iskonski i pravo iz nas. Tako da mislim da je važno. Govoreći o filozofiji i književnosti, evo, vi ste svojevremeno izjavljivali, ovo nije prvi intervju koji vi i ja radimo, kada smo prvi put snimali emisiju, jedan filozof je bio za vaš život, verujem i za vaš rad veoma značajan, rumunski filozof Emil Cioran, nije sada on u pitanju, Bela Hambaš, da, pisac i Borges, zašto?
to su sve ogromne ličnosti koje su promenile mišljenja brojnih ljudi, pa i mojih, tako da oni su uvek konstantni, ti muškarci, jaki muškarci u mom životu i mislim da me oni razvijaju, zato što su otkrili neke čudne fijoke u meni i pomogli su mi da nešto iznesem što nisam ni znala da imam, tako da ih hvala. Znači, oni su konstantno tu i prepliću se, ali verovatno do kraja života. Gala, vi ste počeli da crtate kao dete, vi ste bili, tako reći, beba. Da li su vaši roditelji u toj vašoj očiglednom izraženom talentu i kreativnosti pružali otpor? Postoji jedan model života i vaspitanja u porodicama u našoj zemlji kada se deca ograničavaju izražavanju svojih talenata i kreativnosti. Vaše crtanje u 2, 3, 5, 7 godine i tako dalje, verujem, nije pretpostavljalo crtanje na papiru, nego crtanje gde god ste našli shodno mesto da se izrazite. Nažalost, mojih roditelja. Ja mislim na sreću, da. Da, nikada me nisu usmeravali. Jednostavno su mi dozvoljavali da se igram i da to ispoljevam na bilo koji način i bilo gde. Mislim da je to važno, zato što igra nas posle dovodi do nekog vida slobode, bar je mene dovela. Nikada me nisu usmeravali ni na akademiju, nisam čak ni znala koji sve smerovi postoje. Mislim da je to dobro, zato što sam se upoređivala sa studentima čiji su roditelji umetnici i kako su oni njih ukroćivali i usmeravali i onda su se razvili u ličnosti koje oni to nisu. Tako da mislim da ne treba decu voditi ni u kakve škole, niti ih usmeravati, nego pustiti da se prirodno razvijaju, jer ako ste zaista za nešto, vi ćete se usmeriti nekim znacima u svom životu, baš ka tom smeru, po mom mišljenju. Vi im sada pomažete na način da izlažete crteže dečaka i devojčica u Novom Sadu. Recite nam nešto i o tome. Pa da, to sam jednu malu inicijativu vezano za decu i njihove radove sam izložila. Oko 300 crteža beše u Takahara Fujisato muzeju u Japanu. To sam tada imala malo više vremena, ali nadam se da ću ponovo to izlagati. Zato što je po meni važno da oni shvate da oni mogu svojim radom da otputuju negde, da prikažu sebe, da nije materijalno uvek važno, nego ono što je unutra njih. Tako da ne moraju biti turisti, mogu ići svojim bićem, sopstvenim ja i biti tamo negde u Japanu, Kini. To je moja neka ideja bila i nadam se da ću imati vremena u narednim godinama da takve neke projekte uradim još sa njim. Gala, na koji se način najizraženije, najsnažnije, najmoćnije može izraziti ljudski duh? U mom slučaju, kroz slikarstvo. Mislim da svaki čovek ima neki način, da mu je dat dar neki. Meni je dat dar od Boga, ja mislim, u vidu slikarstva. I to je jedini način na koji ja znam da komuniciram, da ispoljavam sebe. Ali da ću doseći taj nivo ispoljavanja moje duhovnosti, nadam se. Mislim da to nije svakom dato, tek vidjet ćemo za nekih 50-60 godina, 100, da li sam uspela zapravo da prikažem pravo bistvo moje ličnosti i duhovnosti. Ja sam videla neke od vaših slika, to su skoro po pravilu platna velikih dimenzije i ono što je na mene ostavilo utisak, to je jedna razorna energija koja se dešava kada je čovjek u kontaktu, u čulnom kontaktu, jel, preko čula vida sa vašim slikama i sloboda. Prva moja aluzija bila je sloboda. Razgovarajući sa ljudima koji također vole, poštuju vaše slikarstvo, slične su aluzije. Ja želim da vas pitam da li ima slobode bez žrtve? Da li ima lepote bez slobode, a da li ima slobode bez žrtve? Nikako, sve je usko povezano, naravno. Čudno je da zapravo ja živim u jednom srećnoj porodici, odgajana sam srećna i lepo vaspitana, ali da je neka patnja mene odredila da kroz neke žrtve i patnje ja dolazim do lepog, kroz neke tragedije, da li su to umrli prijatelji ili neke druge vrste tragedija, ali to je neki moje neka putanja do koje ja dolazim do lepog, toga sam svesna i jednostavno takvo mi je suđeno, tako da mislim da je vrlo to sve usko povezano, ne može sve biti u jednoj smeru izraženo, tako da. Da li to znači da je za umetnika skoro neophodno da njegovo stvaralaštvo, pa i njegov sam život koji se identifikuje sa tim stvaralaštvom, prati jedna tragična aura? Za mom slučaju je tako, da neophodna je ta žrtva, posebno zato što sam ja i žena i nije lako ni imati ni porodicu i ispratiti sva ta dešavanja, izražavanja, tako da je to i na neki način žrtva, da. Tako da se trudim da se izgradim u jednu moćnu ženu kako bih mogla to da sve izdržim. Nije lako. Često je korišten izraz u savremenoj mainstream psihologiji, takozvano introspekcija.
introspekcija i okretanje svom unutrašnjim ja, sagledavanje sebe, sugeriše se bilo kome da to učini, da bi za sebe učinio dobro, ali da li je to zapravo hrabrost ako se tome pristupi bez zadrške? Velika hrabrost. Ja sam puno razmišljala o tome i veoma je hrabro zakoračiti u sebe, kopati čak i kad je mračno, kao što su moje slikarstvo koje je bilo pre 5-6 godina vrlo mračno, i da vi možete da budete svetli u tom mraku i da se uplašite sebe kako ste čak i morbidni, i mračni i negativni, i da ipak verujete da tamo negde poput mita o Platonu postoji svetlost. Mislim da to ne mogu mnogi, ali trebali bismo, zato što jedino na taj način, ja mislim, dolazimo do svoje biti. Ali treba naravno imati hrabrosti za tako nešto i preispitivati sebe zašto smo i rođeni ovdje. Da li vas vaše slike onog momenta kada su završene iznenade, da li iznenade vašu prirodu, da li kroz njih na krajnjem činu kada ih završite vi zapravo spoznate o sebi nešto što niste do tada znali? Uplašim se ponekad neke te energije, i posebno kad se postave u nekom drugom prostoru izvan hrama mog ateljeja, pitam se da li je to sve ova mala ruka, mala šaka stvorila i kako je to baš izašla takva snaga iz mene. Otkud to da mi je dato da imam tu snagu i da deluje. Gala, šta su boje za vas? Sve. Da, to nije puka boja, puki element slike. To je sve način na koji ja sam ekvivalentna sa određenim osjećanjima, sa određenim ličnostima. Određeni muškarac u mom životu ima određenu boju na mojim slikama. Tako da sve je to moj način izražavanja mene. Tako da interesantno. A da li je lako sa bojama? Nikako. Zato što ja puno osjećam boja i u ovom realnom svetu, postavljenom svetu, to mene bombarduje. Ja se mnogo uzbudim kad vidim te boje i one mi poremete um. Tako da za mene je to vrlo i naporno i nadahnjujuće. Tako da čuda neki spoj. Da li je dobro to što se učimo od trenutka kada dođemo na ovaj svet, učimo se da određene boje personifikuju određene osjećanja? Da li je to dobro? Nikako, to je postavljenost. To je postavljeno razmišljanje od strane sistema. Ja se borim protiv toga, zato što za nekog je plava spoj emocija najsnažnijih u odnosu na crveno. Svi smo mi različiti i ne trebamo da se vodimo tim nekim postavljenim merilima šta jeste psihološki, kako. To su sve neka pojednostavljenja i opštosti koje po meni nisu za svakoga i nepotrebne su, bar što se tiče duhovnosti i slikarstva. Ograničava li prostor sam čin stvaranja jedne slike umetničkog dela? Da li menja doživlje umetničkog dela, da li menjaju granice prostora u kome se ono izlaže? Šta je prostor u odnosu na sliku? On je vrlo važan, na primjer Rotko, Mark Rotko je vrlo promišljao kako će one njegove ogromne monokromne slike da postavi u realnost. Tako da vidite kako ti velikani su još uvijek razmišljali kako je to sve važno, to je spoj i ljudi koji dođu, kako to treba da se stvori jedna simbioza. Tako da i za mene je vrlo važno, posebno za moje velike formate. Ne možete u mali prostor da postavite i će ih progudati i samog posmatrača i sam prostor. Tako da je to sve usko povezano jer mi delujemo svim vizualnim u odnosu na posmatrača. Svemu se mora misliti veoma. A da li primećujete i da li na vas utiče interakcije između samog dela i posmatrača tog dela? Ja verujem da vi nakon završetka svojih izložbi ili možda u toku budete i fizički prisutni kada se čitav proces dešava. Da li to na neki način utiče na vas? A posmatram, naravno. Meni je stalo da delujem, jer ako sam ja iskonski iskazala neku emociju, ja mislim da je nužno da taj posmatrač osjeti. Ako nije osjetio, to znači da ja nisam sposobna da proizvedem tu emociju na onaj način na koji je bila unutar mene. To znači da nisam dovoljno dobra. Zato i pitam često ljude da mi kažu da li su osjetili, da li je to zaista iskonski izašlo iz mene, jer je to neka laž. Ako ih lažem i obmanjujem, onda sam promašila. Tako da uvijek mi je važna ta komunikacija sa ljudima i uopšte delovanje mog slikarstva. Odakle izvire autentična kreacija i da li postoji apsolutna kreacija, apsolutno stvaralaštvo umetnosti? Da li to postoji uopšte? Verujem da postoji, pošto sam videla u delima velikih ljudi, ali da li je meni dostično, to još uvijek ne znam. Ali tome se krećemo, to je neki put ka nama samima i nekom apsolutu. Ne bi li spoznali tu slobodu i ko smo mi kada dosegnemo tu slobodu, na koji način da se igramo. Gala, vi ste izjavili u jednom intervju mom kolegi sledeću
rečenicu, ja ću vas citirati, stvaralaštvo izvire od Boga. Pojasnite nam to malo. Kako mislite stvaralaštvo izvire od Boga kako ga vi osjećate i na način na koji vi sami sa njim komunicirate ili od Boga u onom religijskom smislu kako se tome ljudi predaju u nekom kolektivitetu? Na koji način? Moj način nije taj kao većina ljudi, niti idem u crkve, niti se molim, ali čudan je taj osjećaj kada nešto protekne iz ove ruke i odjekne na tom platnu, a vi niste mislili o tome, niste razmišljali, niste se vodili nekom matematičkom, egzaktnom formulom, nego je samo izašlo iz vas. Ja verujem da je to neka druga svemirska moć u vidu Boga, energije, nešto veće od nas samih, kad tako moćno nešto može da protekne iz ove ruke. Zato se vodim tim možda renesansnim načinom postavke i razmišljanja umetnika, da jeste to neki medijum, samo ta ruka od neke više sile koja je odebrala možda mene ili nekog drugog da samo izađe u ovu realnost. Borges, koji je evo posljednjih možda nedelje ili mjeseci neko čije vas delo okupira, jedan je od najvećih pisaca 20. veka, između ostalog je rekao da je vreme možda najbolji, najvažniji izum čovečanstva. Koliko je vreme koliko vreme steže, onemogućava, a koliko vreme pruža nepregledne prostore da se zapravo stvara? Postoji li čovek u vremenu ili vreme u čoveku? Vrlo složeno pitanje. Da, ja volim da se igram sa vremenom, pošto mi i dalje nije jasno i mislim da nije dostižno bilo kom čoveku da ga spozna na onaj način, ono, zapravo što ono jeste. Zato sam se i poigrala u doktorskom radu, vaskrsavati vreme, ne dozvoliti da određeni ljudi umru, da njihova vremena nisu završena, ona su moguća u slikarstvu. Tako da ta igra sa samim vremenom, slici je moguća i to je ono što je meni interesantno u samom pojmu vremena. Igrati ti se sa ovim vremenom, a ne dozvoliti da se ono poigra sa nama, ako je to moguće, bar u slici. Kad govorite o vremenu, evo ja ću pročitati izjavu dekana Fakulteta likovnih umetnosti u Beogradu, profesora doktora Dimitrija Pecića, povodom doktorske izložbe iz 2017. godine. Gala je stvorila likovno delo, trodimenzionalnu sliku koju omogućava posetiocima kretanje ka drugačijoj, plemenitoj, osetljivoj i uzbudljivoj stvarnosti. Reč je o slikarstvu na hologramu. Objasnite našim gledalcima, zapravo koji to nisu imali prilike da vide, kako izgleda. Pa, zapravo u pitanju je onaj nevidljivi deo slike. Ono što ja osjećam u slici jeste energija u odnosu na samu površinski deo slike. Pa me interesuje da li to može da bude vidljivo i svakom čoveku. Da li ti svi slojevi iz tkana i od silnih tih energija i nanosa mogu da budu vidljivi za drugog čoveka. Zato sam ja odlučila da to sve spojim u vidu holograma koji je nevidljiv, samo svetlošću vidljiv, da mu pomognem da uđe u sliku. Znate, nije dovoljno samo gledati površinski ni čoveka, ni sliku, nego zaći u njega iza svih tih slojeva masaka i zapravo spoznati ko on jeste. Tako da je to moja neka ideja bila igranja sa publikom, da oni zađu zapravo u moje delo doslovno, ne bili se zapitali o nečem većem. Nadam se da jesu, bar nekolicina. A da li se uvek ispod površine u svakom čoveku, u svakom ljudskom biću može naći nešto? Da li uvek? Uvek? Pa, ja se trudim da prokopam, da dođem do onog lepog. Ja mislim da je čak i kod ubica i tih mračnih ljudi postoji uvek neka lepota koja je možda skrivena, kao i što se genijalnost krije kod mnogih, samo kod nekih jako duboko, ali ako želite doći do nekog, naravno da možete. Ali prvo dođite do sebe, ne bili sposobni da dođete i do drugih. Izjavili ste također u jednom intervju da vaskrsno vreme može biti protiv otrov, duhovnim otrovima kojima smo mi izloženi, da živimo u vreme jednog, pa možemo tako reći, moralnog ništavila. Da li umetnik može pružiti ruku spase bilo kome od nas? Ja verujem da može, inače nema smisla ovo čime se bavim. Ja uviđam da je duhovnost u Evropi i onom čemu smo pričali nužna i neophodna. Ljudi se sad okreću lepom jer su shvatili da su mrtvi. Materijalno nije sve. Ono što ima u Aziji, to je duhovnost, koliko je njihovo bogatstvo života jače, koliko je ljubav jaka. Tako da mora postojati lepota i energija, ta neka lepa i kultura. Tako da verujem da će neki stvaraoci u Srbiji to promeniti, inače ćemo stradati. Šta je zapadna kultura, smatramo da pripadamo zapadnoj kulturi, izgubila gubitkom
mistike, metafizike, sakralnog, intuitivnog, čulnog? Šta smo izgubili? Mnogo smo izgubili. To se tek sad osjeća. Ne znam da li ljudi uopšte to osjećaju, ali kad uporedite sa Azijom, to je takva praznina, tako ništavilo da ja zato bežim odatle, ali moram da se hranim u Aziji tim bogatstvom, ne bi li to mogla da prenesem ovde. Gala, svet umetnosti je nesumnjivo usmeren, određen prema posmatranju, dakle konzumiranju preko čula vida. Ali da li je suštinska poruka upravo ona poruka koja se ne vidi? Naravno. U mom poslu to bi se reklo neizgovoreno ili između redova, a u vašem poslu... Pa kao što vi krojite dobro vaša pitanja, tako i dobar slikar mora da iskroji sliku s pomoć boja, ne bi li podstakao tog posmatrača da razmisli o onim podpitanjima koje je ponudila slika. Zapravo, bilo koji način razmišljanja nakon površinskog gledanja je zapravo uspeh samog stvaraoca, ako smo ga bar malo zaintrigirali, a samo određeni će promeniti granice uma svoga, ali nadam se da će bar ti uticati onda na veći drugi broj ljudi. Zavisi, sve je to neka umreženost koja je nužna. Bar na jednog da delujemo, dobro. Vaše slike se ne mogu locirati, ne mogu se pozicionirati u sadašnjost. Ni u prošlost, ni u budućnost. Kako ste došli do bezvremenog, do beskonačnog? Kako ste došli? Ne znam da sam došla, ali hvala lepo što mislite. Da, mislim da sam još uvek na početku tog nekog razvitka i trudim se da imam svoju poetiku, a da ona je prepoznata, to je činjenica na raznim kvalitetnim mestima kao što su Velika bijenala. Tako da verujem da ovo što radim ima smisla, ali da će biti bezvremeno, to ostaje drugima da kažu. Ja se vodim iskreno i mislim da se krećem ka sebi u pravom smislu te reči i pravom načinu vođenja kroz cilj, a da li je to pravo i ono što će postaći ljude, nisam sigurna. Kakva je razlika između autentičnog stvaraoca, iskrenog stvaraoca i ljudima koji se na fake način, kako bi se to reklo, bave umetnošću? Gde je razlika? Je li oni koji to rade na fake način mogu biti vrlo vešti u izražavanju, mogu biti vrlo talentovani, oni mogu imati dobar pokret, mogu biti dobri crtači? Ali ne mogu da vas podstaknu energiju. Mislim da to svaki neuki posmatrač može da oseti, jer sve je u energiji. Mislim, imate i reprodukcije velikih dela, velikih umetnika, ali jednom sam imala priliku u Budimpešti da vidim izložbu Van Gogha i tačno se osetilo da su to reprodukcije, nije to ta energija kao u njegovom muzeju u Amsterdamu, tako da ne može sve da se kopira. Na sreću, a šta je izvor stvaranja? Pravi, autentični izvor, šta je kod vas? Koji izvor? Odakle? Mislim, sama sam svoj izvor, da, jer svi smo mi sagrađeni od nekih fioka, samo pitanje je hoće li nam se otvoriti, ali ja se trudim da ih otvaram i da radim na tome. Tako da sami sebi smo i lepote koje izviru, čak i nelepote iz nas, one nas nadahnjuju i omogućavaju nam slobodu da se igramo. I tek kad se igramo sa nama samima, mi možemo spoznati sebe. Da li biste rekli da vaše slike, uprkos energiji, strasti, razarajućim momentima, asocijacijama koje ne moraju po pravilu biti vesele, po pravilu čak i optimistične, da li su one sve zajedno ipak optimistične? Da li takvu poruku jednu šalju? Da li se one temeljno, suštinski oslanjaju na lepotu? Pa ja mislim da da, zato što je srž mog stvaralaštva emocija, tačnije ljubav. Ljubav je ta koja mene navodi na stvaralaštvo i mislim da moje slike nisu morbidne, jesu one teške, ali to je lepota koja je iznedrena iz teškog, iz tragedije, ali lepota koja vodi ka ljubavi, ka onom lepšem. I mislim da ja sama zračim tim nekim lepim energijama, tako da verujem da ću na taj način uticati na ljude, a ne da shvate i dalje ovu realnost kao tešku i tragičnu. Čega je zapravo rezultat svako veliko umetničko delo, a ima ih istorija, pamti mnoga? Koji su to sve elementi spoja same ličnosti i mesta i sreće i Boga i energije. Mislim da se to nekako spoju određenim ličnostima i samo jednostavno ispolji kroz njih i oni su zaslužni za celo čovečanstvo, za njihovo pomeranje. Drugi put već u našem intervju vi pominjete reč Bog.
Da li kad stvarate sebe poštedite? Da li stvarate sa zadrškom? Da li radeći, slikajući jednu sliku, razmišljate o tome da će vam trebati snage i za neku narednu? Nikako, zato se i trošim i mislim da neću dugo živjeti. Imam tako neki osjećaj čudan da... Nadamo se da niste u pravu. Nadam se, da, ali to trošenje i davanje bez ikakve zadrške je jednostavno nužno u mom slučaju, jer ja ne mogu da zadržavam ono što izvire iz mene. Ali da to utiče na, vidite i po mom licu i dosta izgledam starije, verujem da to se osjeti na ljudima koji se baš troše. Ali tako mi je dato. A šta je, ko je zapravo, šta nagoni umjetnika da stvara? Šta ga nagoni? Kakva je to unutrašnja borba, unutrašnji glas možda, ja pretpostavljam, evo vi ćete nam reći, šta je to što vas probudi iz perioda kada ste vi diskonektovani od umjetnosti, kako bi to danas, danas rekli. Da. Pa, kod mene sve, konstantna kretnja, priča sad sa vama, ja sve upijam i razmišljam o svemu i onda je to neki naboj energije koji stvaram unutar sebe i onda samo odem u atelje i ispoljem tu snagu, neko znanje koje ste mi vi danas dali. Tako da je to sve usko povezano sa bilo kojim delom, elementom svakodnevnog života. Nisu to neke specijalne inspiracije ili kako ljudi vole da kažu, bar kod mom slučaju. Sve vas nagoni. Kao a i... da li analizirate? Da li sve analitički pristupate svom delu? Kada? U toku stvaranja ili kada se završi? Ne, ne, ne. Analitički pristupam svemu u svakodnevnom životu, a ono što sam stvorila, nažalost, shvatljivo mi je tek posle par meseci, godinu dana. Mislim da smo često nezreli da shvatimo šta smo uradili, bar ja. Tako da to mi je dato da shvatim tek kasnije. Ne može sve da vam bude dato, ne može i sam rad da vam se da i onda još da ga shvatite. Možda i nikad ne shvatite, ali možda i u tome lepota. Da li savremena umjetnost koja nam je dala velika dela, ipak ima neke izgubljene sadržaje? Koji su? Koji su? Pa ja ono što vidim je praznina velika i nema kreativnosti, sve je ponavljanje i međutim nešto se menja, u Aziji se menja, počinju da ponovo neguju sliku, duhovnost, emociju, pravo slikarstvo, tako da ponovo imamo vraćanje na neki vid neklasičnog slikarstva, ali slikarstvo u kome je važan čovek, znači ne produkcija, ne satira, ne prikaz ovog stanovništva, nego čovek, ko on jeste i kako on može da se iskaže kroz slikarstvo. Tako da mislim da se nešto menja, polako. Tek smo možda na početku tih promjena. Ja sam nedavno bila, zapravo nedavno je završen 57. oktobarski salon. Kao posetioc sam otišla, koleginica jedna me je pitala kako mi se čini oktobarski salon, uzimala izjave od posetioca. Ja sam zaista iskreno iznenađena, prokomentarisala da ne mogu da razumem da slikarstvo jedne naše umetnice, jel ako možemo da kažemo srpske umetnice, Gale Čaki, nije ovde prisutno. Porazilo me ono što sam na oktobarskom salonu videla. Ja se nadam da mi neće zameriti organizatori ovog salona, ali šta vi mislite da je uzrok takvog sleda događaja u našem društvu? Zašto se ide linijom manjeg otpora? Zašto se oni koji su zaista daleko ispred ili imaju potencijala da to budu, zašto su uvek skrajnuti sa strane? Čudno smo mi društvo. Pa mislite da je uzrok svemu tome? Čudno smo mi skrojeno društvo. Mislim da kod nas problem jeste postavljenost loših stvaralaca na pozicije od kojih mogu da budu birani, da budu predstavljeni na oktobarskom salonu. Ne kažem, to je bilo i stvarno kvalitetnih stvaralaca, ali ta vladavina nekvalitetnih je kod nas vrlo moguća i to je ono što mene poražava i zato je to razlog, zato što ja organizujem sad nešto veliko, neki simpozijum gde će doći svetski poznati umetnici i želim jednostavno publiku u Srbiji da im ponudim da vide šta jeste danas kvalitetno slikarstvo i da mi imamo zapravo jako kvalitetne ljude i da je možda red da oni predstavljaju Srbiju negde. I to je neka moja mala misija. Mislim da sam još mlada da sprovedem tu misiju, ali bih volela, kao što su meni omogućili veliki stvaraoci, izuzetni slikari, da omogućim i mladima u Srbiji da zajedno predstavimo Srbiju na pravi način.
Kala, ispravite me ako grešim, ali vi ste jedan takav pokušaj već imali jednom. Ja ne znam tačno gde u kojoj zemlji, vi ćete nam sve reći, da li je to realizovano i ako jeste, mislim da su bile neke ogromne poteškoće. Šta se zapravo dogodilo? Zapravo sam organizovala mesec srpske kulture u Abu Dhabiju, zahvaljujući tom organizatorom koji je moj prijatelj. Sve sam spremala godinu dana, dobila sam novac od ministarstva, neki minimalan da bismo platili svima putne troškove, nas petoro izuzetnih stvaralaca. I jednog dana me pozvala ambasada iz Srbije u Abu Dhabiju i rekli su da moraju da se promene učesnici i da svi oni kvalitetni ljudi odu, a ja pošto sam organizator da ostanem, da dođu neke mlade devojke, nikad niko nije čuo za njih i da se oni predstave Srbiju. Ja sam rekla ne, hvala, vratila sam novac ministarstvu, iako je to bilo veliki mukotrpan rad, stvoriti novac od sponzora, sve organizovati. Ja sam rekla ne, hvala, jer ja ne želim da predstavim Srbiju na taj način i ne sa tim osobama. I ono posle što je usledilo je vrlo ružna predstava Srbije tamo i svi su prokomentarisali da je to baš loš način predstave. Tako da mi je žao što je to propalo, ali ja se ne predajem, ja imam i dalje izuzetne odnose sa velikim stvaraocima koji su organizatori, tako da ću učiniti nešto da... Ja se sećam posle tog događaja da je na društvenim mrežama, ja vas naravno pratim i na Instagramu i na Facebooku, ogromnu ste podršku dobili za takav svoj postupak, za takav stav, dakle... Bilo je i napada, vrlo ružno. Nisam primetila, ali i to je u redu. To je u redu, da naučim nešto. Govori. Da, ljudi često vole da ne znaju neke informacije i da se vode nekim svojim mišljima bez da provere, tako da nikad se nisam time bavila i nikad ne bih napadala nekog bez da znam neke istinite činjenice. Da, povredilo me, razni napadi su me povredili, ali lepota ljudi koji su me podržali, nepoznatih ljudi, je nešto nemerljivo, tako da mi je to dalo hrabrost da danas organizujem nešto mnogo moćnije u Srbiji. Hvala. Vratit ćemo se mi lepšoj priči, to je vaša umetnost. Umetnost, celokupna umetnost se temelji na, ona nastaje na jednom realnom tlunu, u jednom realnom svetu, ali da li je ona zapravo jedna paralelna stvarnost? Naravno. I za vas i za nas? Kako ne? To je vaša stvarnost. A da omogućiti ovim ljudima u sadašnjosti da zavire u tu stvarnost koja je irealna, to je lepota slikarstva i ljudi treba da budu svesni da to može da im omogući potpunu rekonstrukciju postavljenog sveta. Zato idite u muzeje, pratite slikarstvo, doživite te slike, ne bi li bar malo promijenili vaš svakodnevni život. Da li je slika sama po sebi značajna? I ko je taj ko procenjuje... ko procenjuje materijalnu vrednost umetničkog dela. Umetnost je danas u svetu biznis i to znamo po raznim bijenalima svetskim koji se održavaju, to znamo po raznim vidovima savremene umetnosti, po performansima između ostalog. Ja moram naravno napomenuti Marinu Abramović, vi pretpostavljate, ali otvorila je put predstavljanju umetnosti kroz sferu biznisa. Jer tamo gde se takvi performansi održavaju, tamo se stvara gomila ogroman novac koji se meri milionima eura. Evo, imali smo i Damiana Hirsta ili njemu slični, gde sve to što oni rade košta 5, 10, 15, 20 miliona eura. Ko je taj ko to procenjuje? I da li je cena ekvivalent? Nikako. To je jedna igra moćnika. I sve više što ulazim ozbiljnije u taj svet, shvatam da, nažalost, kod tih ljudi je biznis najvažniji, ne slikarstvo, da se oni igraju samo novcem. Međutim, ima i moćnih ljudi kojima je nužna da imaju u svom životu lepo i duhovnost. Tako da, ipak smatram da imam nade da slikarstvo neće umetnost uopšte otići u tu sferu produkcije i biznisna u tom smislu. Tržišnom. Da, tržišnom. Da nakon te najezde svega toga da mora uslediti nešto duhovno. Jer ne bi to imalo smisla. Mislim da već se osjeća ta patnja da ljudima je potrebno nešto duhovno i moćno, emotivno, a ne samo produkcijski oprano. Izdvojena slika, dakle sama po sebi, slika nije vrednost. Vrednost je doživljaj koji ona izaziva onome koje posmatra. Jer svaka slika ima svog kupca, ne bi li im ga oplomenila i njegov dom i porodicu. Ja volim kad moji kupci to kažu, da je gleda i da utiče na njih. To je ono pravo, znate.
a ne neka milionska vrednost. Sada mi dolazi Jing Dongshen, on je milionski vrednost umetnik, ali on se ne vodi time. Kod njega, za njega to nije važno. On mi je rekao da su iznad njega najmoćniji ljudi iz Kine, ali kaže da je važna produkcija u smislu delovanja na ljude, da to sve novac nije važan. A kad vam kaže tako jedna figura, shvatite da ima nade, da ima pravi slikara. Da li čuvate dete u sebi ili ste pobegli od njega? Jel vas plaši ideja da u svakome od nas zapravo spava dete koje... Kod mene ne spava, nažalost, vrlo je aktivno i hiperaktivno. Mene plaši druga postavljena realnost, kako ja da budem majka, kako da imam porodice kada sam dete. Znate, to je sukob dva prostora i dva vremena, kada ste vi stvaralac, kada se igrate, zatim odete u svoj dom, sa mužem provedete vreme i ti bi treba da budete jednog dana majka. Da li sam ja sposobna ili će me ovo slikarstvo pojesti u tom smislu igre? Da li dete može da rodi dete? To je pitanje. A da li ste hrabri? Pa, još uvijek nisam u tom smislu, ali čudno je to da sam hrabra u slikarstvu, a u ovoj realnosti sam veoma povučena i nisam možda hrabra da delujem, da budem tako slobodna. Mora očigledno ta protivteža da postoji. Čudno je to. Trudim se da budem tako snažna i slobodna u ovoj realnosti, ali ne ide mi tako lako kao u slici. Da li je teško slikati sobstvene strahove? Jako teško. Da, ali kako izgleda proces? Daj, to nam objasnite. Kako taj proces izgleda? Čudno je. Moje atelje je kao jedan hram koji ne dozvoljavam baš svakom da uđe, posebno nekada stvaram i tada ste sami sa svojim slikama koje su okružene oko mene, poput nekih vojnika ogromnih od 2-3 metra. I to je taj čist odnos vas i platna, čist odnos vas i vas. Tako da je to jako teško. Ja sam vas pre izvjesnog vremena srela na izložbi Naoda Zorića u paviljonu Cvijeta Zuzorić. Vi ste bili egzaltirani, zaista bili ste izuzetno srećni što se ta izložba ovde dogodila. Šta vas u njegovom slikarstvu toliko inspiriše? Ja sam pokušala, posmatrujući njegove slike i posmatram i godinama unazad, da pronađem možda neki zajednički imenitelj, ali ne, nisam uspjela, da. Pa, ja imam čudan odnos sa njim, zato što je on jedan od mojih najboljih prijatelja i ja mislim da je on genije, iskreno. To je takav jedan čovek i mudrac i slikar, da takvih nemamo i mislim da smo gladni takvog nečeg. Mislim da ljudi treba da poštuju njegov rad zato što je zaista poseban, jer ta njegova virtuoznost, onda duhovnost kojom zrači on, to mora da vas ne ostavi, da vas ostavi ravnodušni. Na mene on jako delovao i on je jedini čovjek sa kojim ja pričam, razvijem svoje misli, čak i kad je ovaj simpozijum u pitanju, mi se skoro svaki dan čujemo, iako on žive u Crnoj Gori. Tako da su to neki čudni odnosi koji nas grade. Ja sam zahvalna Bogu ili Svemiru što me upoznao sa njim. Tako da verujem da to nije bilo slučajno, da je on potreban meni kao gradnja moje ličnosti i ja nadam se njemu, iako sam mlađa. Da li je kreativnost sklona samo uništenju i da li je moguće uništiti? Pa vidjet ćemo da li će me uništiti ovo slikarstvo. Ja ne težim ka uništenju, ali mislim da sam previše slobodna i previše sam dozvolila slikarstvu. To može biti opasno za čoveka kao biće, da vas ono ne razori, zato što je to mnogo jače od samog bića kao biće jedne jedinke po meni. Tako da moram da vodim računa i o tome ako želim da živim zdravo. I pošto kada vas to nadvlada, vi se ne bavite nekim elementarnim stvarima koje su neophodne za život. Tako da moram da vodim računa i o sebi. Gala, u čemu se ogleda umetnikova stvaralačka moć? Dakle, ne biram reč kreativnost, biram reč moć. Moć je po svojoj definiciji, u svojoj suštini razorna. Ljudi su je upotrebljavali, ali češće zloupotrebljavali. I to je nešto što je se pokazalo da je za ljudsku prirodu pogubno. Kad je u pitanju umetnik stvaralac, u čemu se ogleda?
Zavisi. Ja volim da biram i da posmatram one koji su delovali dobro, koji su moćno delovali na druge ljude, da drugačije razmišljaju, da drugačije imaju predstavu života. Po meni su ti moćnici, a ne ljudi koji su razorili određeno društvo. Jer ako ste vi moćni da promenite nečiji um i opšte um cele jedne grupe ljudi, vi ste moćnik zato što ste dobro delovali na ovo čovečanstvo. Tako da to je neka suština po meni stvaralaštva i kreativnosti. Putujete po svetu mnogo, putujete mnogo zbog svog posla, zbog svoje umetnosti. Šta biste naveli kao zajednički imenitelj, ljudi čiji vam je senzibilitet blizak? Između vas i njih, šta se dešava? Šta je za njih benefit? Da li prostor u kome žive i stvaraju? Ili šta biste naveli kao njihovu prednost u odnosu na ne samo vas, imenom i prezimenom, nego vas i vaše kolege koji žive i rade na ovom tlu? Čudno je to. Prostori su važni za mene, zato ja i putujem da bih se vratila ovde, znate. Oni me hrane, ti drugi ljudi me hrane, spoznajem sebe na druge načine i onda se takva ispoljavam ovde. Tako da mislim da je za svakog stvaraoca važno da izađe iz svog kruga sigurnosti, da ode tamo negde daleko, da tamo gde je sam. Ja često putujem sama, da ne znam nikog, na bijenala gde dođe po 100 ljudi nepoznatih. A mene je to prvo strah, pa hrabrost, pa sama spoznaje sebe i onda vraćanje da stvorim to što sam spoznala. Tako da idite ako možete, nebitno da li je to i neki drugi grad, neka druga sredina, neka druga kultura, upoznajte ljude jer ćete se samo tako iskrojiti kao potpuna bića. Ja mislim. Da li je metafizičko uslov bezvremenog za jedno umetničko delo? Meni jeste, da. A kome je to ponuđeno pitanje? To su jedan Goja, to je jedan Njegoš, ali to su ljudi čija stvaralaštva oru brazde stotinama, 200 godina. To su pravi umetnici koji su nešto učinili, koji su uvek univerzalni. Njihovo slikarstvo, njihova poezija ne može da se opovrgne zato što je tolika jaka i čista. Tako da su to bezvremeni stvaraoci. Mislim da ih je malo, nažalost. Da li je muzika, da li su muzika ili tišina pomoćna sredstva? Čujte, mene tišina je uplašila kada sam bila baš u arapskim zemljama, pustinji. Takvu tišinu nisam dosegla nigde i uplašila me, zato što nije predstavljala mir. Tako da mislim da to zavisi od ličnosti, često i na planini, pošto ja tamo provodim puno vremena, ta tišina je uzbuđujuća za mene, malo strašna, ali pokušavam da se suočim sa njom. Još nisam shvatila u čemu je njena draž ili pogubnost. Zašto uvek birate platne izuzetno velikih dimenzija? Veliki problem. Veliki problem. To su veliki likovni problemi, ulazak same sebe u slikarstvo, samo sliku, to je borba sa samim sobom, jer mala platna ne mogu da ispolje moju, izdrže moju energiju. Tako da sve biram veće i veće, ne bi li se nadjačala sa samom sobom. Da, prikazivati ta platna vrlo je zahtevno u tehničkom smislu. Ona, dakle, nisu mobilna, sve to košta jako mnogo. Kako prevazilazite te probleme? Vrlo teško. Još uvek se ja bavim sa svim tim elementima i prenosim slike i odnosim i postavljam. I mislim da je to sve važno, da kada ste mladi, da naučite kako sve to funkcioniše i kasnije jednog dana, možda kada budete imali pomoć, da znate koliko je tu rada potrebno. Nije samo dovoljno naslikati sliku, treba odneti u prostor, postaviti, čuti kritike, čuti loše kritike. Tako da sve to je sastavni deo nekog slikarstva. Ali ljudi koji to ne rade, ne znaju koliko tu treba truda, vremena, rada, novca izdvojiti. A šta je gala zapravo stvarnost? Da li mi imamo sposobnost da razumemo stvarnost? Da li je stvarnost ona stvarnost koja postoji u nama ili ona stvarnost koja postoji oko nas? Kako vi to razumete? Ja ne razumem ovu stvarnost u kojoj mi živimo, zato stvaram sopstvenu stvarnost. Ne bi li došla do same sebe, jer to je moj način pronalaženja stvarnosti, ali neko možda poima na dobar način. Mene samo muči to što nam je postavljena, što je bez pitanja jedna kuća postavljena kao nešto što nije strašno, što nije opasno. Možda baš jedna konstrukcija kuće jeste opasna, tako da uopšte se ne pitamo. Poenta je pitati se i zapravo doći do ideje šta ovo jeste oko nas. A gde je temelj za promenu? Šta je prvi korak promene? Bunt ili pomirljivost? Šta? Ja sam buntovnički
iskrojena ličnost, tako da često od strane raznih ministarstava kulture ili ljudi koji su na institucijama kulture, kada mi kažu da ja nešto ne mogu, da nisam sposobna, da sam mlada, meni se stvara bunt i velika razorna snaga, ali ne loša, da ja činim loše stvari, nego da snaga da stvorim nešto novo i veliko. Tako da im hvala. Mi smo na samom kraju ovog intervjua. Gala, evo vi nam recite za internacionalni simpozijum koji pripremate tokom oktobra meseca, pa nam recite, vi ste na početku emisije malo o tome govorili, ali evo da kažemo i ono što niste rekli našim gledaocima, dakle koliko traje, ko će tu sve doći, kakve ste muke prošle? Puno muka! Još ovaj ga nisam, to je prvi moj pokušaj da organizujem nešto što sam ja naučila svim tim odlaženjima iz zemlje na vrhunske simpozijume. Odazvalo mi se, prvo je zamišljeno kao jedan mali simpozijum od mojih kolega, prijatelja, međutim, pojavile su se neke važne ličnosti u mom životu, važne za Srbiju. One su rekle da će doći, svi svetski umetnici su mi potvrdili da će doći, tako da je to preraslo u jednu jako ozbiljnu organizaciju. Oni će doći, izvinjavam se, oni će doći tako što, da, što finansiraju sami svoj dolazak, jel? Ne, sve ja njima finansiram, tako da, ako želim da bude ekvivalentno kao jednom simpozijumu u inostranstvu, moraju veliki honorali, da se plati put, da se plati luksuzan smeštaj u tom resetu u Novom Sadu, gde će oni biti od 22. do 27. Želela sam da stvorim nešto što ne postoji u Srbiji. U Srbiji postoji preko 300 kolonija, gde sve te slike se stvaraju bez cilja. Ne zna se posle šta se dešava sa tim slikama, kod koga su otišle. Da se mi nalazimo zbog hrane i pića je jedna stvar. A da ta slika bude izložena u Nacionalnom muzeju, kao što je Galerija Matice Srpske, to je druga stvar, da dobijete ljude kao što su bankari, biznismeni, političari, da oni kupe te slike i da jedan deo ide u dobrotvorne svrhe, jedan za umetnike, to je treća stvar. Znači, to su neke novine koje ja želim. Ne znam da li sam kadra da to uspostavim, ali ja ću se potruditi na ovom simpozijumu. Zašto ne spojiti sve te ljude koji su važni? Ne bi li ova umetnost i kultura postojala? Jer ako se obraćate samo publici koje su umetnici, prijatelji, to nema smisla. Naravno. Vi morate svakom da se obratite. I zašto ne spojiti sadašnjost, prošlost i budućnost i to, ako je prava reč, uspešno? Malo rogobatno zvuči kad se kaže umetnost je uspešno, ali zaista, zaista uspešno radite. Verujete li da je sva naša snaga i vaša i naša u trenutku koji živimo? Naravno. Ona je toliko jaka da ako nemamo tu snagu, i to povezivanje prošlosti, sadašnjosti i budućnosti, mi nećemo ništa uraditi za ovo čovečanstvo. Tako da mi je drago da imam pomoć od vaše struke, od drugih struka, da vi prepoznajete tu potrebu za umetnošću i kulturom, da širite i da svi zajedno nešto promenimo. Jer verujem u lepo. Inače, čemu ovaj život? Ja ću završiti jednom vašom ovoj emisiji, jednom vašom izjavom, Gala. Ona glasi ovako: postoji velika verovatnoća da će svet likovnog dela pokazati kao paradigma realnog sveta i da će nakon dugog vremena biti prihvaćen kao jedini pravi i istinski svet. Nadamo se. Nadamo se i divno je to rečeno. Hvala vam puno što hvala ste bili vama. Moja gošća. Bila mi je izuzetna čast. Takođe, hvala lepo.